Avvocato Ciuti! Ne možeš dariš ti. Hoću ti dariš. Što? Hoću, vidi šta. Što? Šta je problem? Ja liš tražiš sukob neki na silu. Šta je problem? Šta je problem? Nastavi konverzaciju. Što tražiš sil na silu sukob, brate. Nemo se dereš. Ja pričam najnormalnije. Najnormalnije s tom pričam. Ja se ne derem jer ne ja vičem. I ti kada budeš pričala sa tom, onda mi se obratim. Sada ne moraš da se obratiš. Ajmo nastavimo dalje. Samo pričam ja tako pričam grlata sam na tacu. Hvala ti tada što mi podari ovakav glas. Ti čuti, ti čuti. Znači, znači ovde, kao što sam rekao, prošle nedelje, ja sam ispukao, neću, to mi je blam da pričam, iskreno ti kažem, ispukao sam taj flag.